šta je ovo, sunce ti jebem! Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada radit, baj ti pizda ti materina, šta se kečeš na moju ogradu u tom? Pederskom modelu! I ode sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jao, Milunka! Sad ću da ti jebe mater. Milunka! Momak iz Bosne, potpuni daltonista. Suzana, devojka iz Beograda. Kada zajedno upadnu u nevolje, otkriće da je ljubav čudo i da boje ne znače ništa. Domaća komedija, sivi kamion crvene boje. U nedelju, u ponoć, na RTV u 1. Stani malo. Čisti. Patini man. Kada smo kapitulirali, Draža Mihajlović nije hteo da se preda. Ni on, ni grupa njegovih oficira. Ide, majko. Idem sa njima. Kao narodne neprijatelje, streljili su ih komunisti. Besuđe. Idemo ovam. Jesmo, pa. Nismo ni morali. Mogli smo da ostanemo kod mene na taj. See it in America. And I got to see a whole other side of Serbia. Nemate šanse. Serbia! Serbia! Pobedit ćemo. Šta je? Ja ću te naučiti kako se pravi film. Zašto oni nas bombarduju, meni stvarno nije jasno. Zašto su budale? Neću da idem pre u vojsku. Rat je bre. Šta vi mislite? Da vas država plaća, vi da se zajebava? Znaš da Mile to će da rokne Harvija. So, here I am. Bombs are dropping. Flags are burning. Akcija. Cameras are rolling. I hate you. Girls are going crazy. Prestao da kenjaš i krenuo sam. Prvi dan Milana, na poslu i kasno. Derdiću, imam problem. Treba nešto da mi pomogneš. Na mesto sam ti opasno šljako, ti ne možeš... Mene, a kad pogledaju mene, vide te... Pogledaj se na što ličiš! Šta je ovo? Pa ovo nisam ja! Pa Sara, zar me ne prepoznaješ? Naravno da vas prepoznajem, gospodine Dorije. Belo moje, bela jahta, naša jedra, bela plahta. Mi pravimo žurke samo kad se ženi rođak i seljak je. Prirode ste mnogo lepši. Ali sad ne možemo u prirodu. Ja i majka ti se već spremili za ubopopok. A da ti nisi pored cigareta tretiroj narkotike. Eto vidite, uvek je tako. Lunalu ostaje nedodirljiva, nedokučiva, neosvojiva. Ma šta će ti ona gradski? Nije ona za tebe. Pogledaj šta je krtine noćas došlo u moj klub da proslavi najluđu noć. Biraj se ruke, pusti oči. Možda bih ja mogao da okušam sreću sa pesmom. Nemoj, nemoj. To što se priča da nemam sluh, to sigurno potiče od kakve nesrećnice koju sam odbio nagraditi. Da li je nekad neko iz ove pošte nekom poslao neke pare? A kako mislite... Putnicom poštanskom ili postrestant? Izabel. Izabel? Nikad nisam čuo tako lepo ime. Sve što sam stariji, sve mi više puca mozak. Pitam se, gde sam to pogrešio? Aj, žen, skaći. Ti ti poklonila samo rakiju ili ti je dala još nešto? Alo, prizirka! Reci mu da nam vrati stvari, bre! Milan, koji je oslobodio naša južna krajeve! Živio! Kraj burnog 19. veka donosi nam velika čuda, kao što je telefon. A za telefonom, eto i prve srpske železnice. Ako ne dođe za sat ili dva, ja odo. Odoše Turci i stiže dugo žuđena sloboda. Srbi u ropstvu sačuvaše svoju veliku svetinju. Pa sam si ti, pa sam. Nemam sad pare. Evo ti još tri soma.
Ostatak imaš po dogovoru. Probudi se! Probudi se, bre, jebem ti mater! Tako se ne postaje šampion. Evo te, opet ćutiš. Uvijek kad je nešto važno, ti ćutiš. Taj koji je sinoć ubio rundu, može da zvekne bilo koga u ovoj zemlji. Sko zna koje daljine, pravo u desetku. Ja, nažalost, ne znam ni ko je ubijen, da nije neko koga poznaje možda. Ubio si rundu, čovječe, priznaj. Priznaj. Svaka čast! Ušlihtali se švabama. Jel ti krivo? Pa krivo mi. Pešta mu! Baš ste bezobrazni. Jadan, srećice, pomozi mi. Si lud? Znaš ti ko si za njega? Evo. Toga proroka Ilije, prinosim tebi, gospode, žrtvu ovu na nebeski tvoj žrtvenik. Sad... I nož. Diploma. Šta rade ovi busari? Znaš ti, ljak se da u Njujorku ima više stanovnika nego svih Srba zajedno? Moje! Ja vigam! Good morning. I like your alarm clock. Ain't got no class. Ain't got no friends. Jeli, kume, a šta misliš ti, jel ona pirkala po celom telu? Ajde, 20 marke da jeste. Ain't got no man. Mnogo. Ajde. Znate onaj vic kad fata šeta majmunče kroz Sarajevo? Vejo! Idu pizdu bacaju! Kog čuvaka upičarim? Ja, ljudi, što mi se puca. Ukne tebe čika velje malo preko te pičkice tvoje balave, a? Žalim se. I got my